u rinskoku, ako ne znam, najdušak za plažu, pa jedan dan lijepo dođe ođe kampovat i preko na ođe brčkate. Lijepo stavim na sredinu obloku sa onim dušakom za plažu, nema to će biti fantazija. Samo malo neko ugri, još je ovaj hladno. Završeno vidjeti, ima da počet uska ka vrbanju ovaj. Evo ga stari točak, za kojih je išla sajla. Sada ne kažeš njom ovdje ski stazu. Tu je bio elektromotor. Evo ga mi obrće se još. Evo ga mi obrće se još. Čudi me. Znači, samo pa elektromotor i sajle. Vrhko smašu.